Po prvi put ne znam šta bih vam rekao. Mislim da i dužina razgovora govori o tome kakvi su rezultati. Dogovoren je da se do kraja jula nastavi dijalog na najvišem nivou. To je neka stvar koja bi garantovala mir na duži period. Sve ostalo je gotovo izlišno komentarisati. Ovim rečima, predsednik Srbije Aleksandar Vučić juče počeo obraćanje novinarima nakon susreta sa premijerom privremenih prištinskih institucija Aljbinom Kurtijem i najvišim zvaničnicima Evropske unije. Kako je izgledao sam sastanak? U kakvom tonu je protekao? Kako se ponašao Kurti? Kako predstavnici Evropske unije? Šta možemo da očekujemo u narednom periodu? Mnogo je tema i mnogo pitanja za Nikolu Selakovića, ministra spoljnih poslova i jednim od članova srpske delegacije koji prisustvuje ovom sastanku u Briselu. Dobro jutro vam želim, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima i bolje vas našao. Eto, juče smo, sve oči su bile uprte u vas i čitav sastanak koji je počeo juče u 11 sati i predsednik Vučić je i sam izjavio da nikad u životu nije prisustvovao ovakvom sastanku i negde što je izvukao kao najjači utisak je tu neodgovornost kojom je odisalo sve što je stiglo i izgovoreno od strane Aljbina Kurtija. Možda je neodgovornost prava reč, pravi termin za dijagnozu toga sastanka. Kada ste suočeni sa onim sa čime smo mi bili suočeni juče, a to je da se neko ponaša krajnje neozbiljno na način da ignoriše apsolutno čitav proces pregovora koji traje 10 godina, sve što je u tih 10 godina dogovoreno, postignuto, sve što prištinska strana ima kao svoju obavezu da ispuni. Kako drugačije to da nazovete nego neodgovornošću? Predsednik Vučić je možda najbolje sumirao sve to što se događalo tamo. Dogovora nema ni oko čega. Jedva na kraju je došlo nekako do tog dogovora da se sretnemo pre kraja jula, ali ono što negde svima treba da bude jasno, dakle, za nas ne postoji drugi, razumniji, bolji način rešavanja problema Kosova i Metohije nego što je to dijalog. I mi moramo da se trudimo da dijalog očuvamo. Moramo da se trudimo da pokažemo i svima ono što jeste tačno, to je da smo mi zaista iskreno posvećeni tom dijalogu. A ovako kada odete na ovakav jedan razgovor, ja sam, da vas podsjetim, u periodu 2013. do 2014. jednom 15. odlazio na briselski dijalog, prisustvovao tim razgovorima. Zaista delim mišljenje predsednikovo, iako je on bio mnogostruko više puta, da nisam takvom sastanku prisustvovao. Dakle, od toga da imate ljude koji neće da vam kažu ni dobar dan i da pruže ruku. Je li moguće to? Pa, tako je. Jel ste doživljavali pre toga slično? Ne, ali tako je to bilo. Pazite, toga se negde setite. To je usputna stvar. Nije to glavna. Nije to glavno. Ono što je činjenica, dakle, prištinska delegacija došla je na taj sastanak sa ciljem da taj sastanak ne uspe. Sa ciljem da razgovaraju jedino, samo i isključivo onome što oni zovu uzajamnim priznanjem, iako ne vidim zašto bi nama uopšte bilo potrebno priznanje od naše pokrajine koja sebe predstavlja i doživljava kao državu. I svi oni dogovori koji su do sada postignuti, zajednica srpskih opština, oni nisu zainteresovani za to. Oni su jednostavno imali poziciju da od 14. februara, to je dan kada su održani pokrajinski izbori i kada je Kurtijeva partija osvojila većinu glasova, da od tog dana počinje sve. Što reče predsednik, nisam znao da je 14. februara rođen Isus. Dakle, od tada bukvalno počinje sve. Zamislite kada im kažu ljudi iz Evropske unije, pa taj dogovor je vaš parlament ratifikovao. Oni kažu, ali to je bilo 2013. Otprilike to se ne važi. Pa oni su nekoliko puta rekli da se ne okrećemo prošlosti, hajde da pričamo o onome. Mogli ste da vidite upravo kroz ono što su bili njihovi, nazovi, predlozi, koliko su oni došli sa ciljem da miniraju čitav proces, čitav dijalog. Dakle, mi pričamo o zajednici srpskih opština, oni kažu ne, to ne može, umesto toga mi ćemo po ugledu na vas u centralnoj Srbiji da formiramo savete nacionalnih manjina. I onda vidite s kim imate posla, o čemu čovek priča.
Onda kaže, tražimo reciprocitet u CEFTA, CEFTA mora da se transformiše. Hoćemo da se zaključi mirovni sporazum između takozvanog Kosova i Srbije. I onda insistiraju na tome. Onda ono što moram zaista da pohvalim, što je bilo baš na jednom dobrom nivou, a to je konstruktivnost i fair pristup visokog predstavnika za spoljnu i bezbednostnu politiku Evropske unije, gospodina Borelja, i specijalnog izaslanika gospodina Lajčaka. Dakle, ljudi koji su bili izuzetno konstruktivni, izuzetno korektni na tom sastanku, ne mogu ništa da prigovorim tome. Šta više. Ali taj nivo, ta doza neozbiljnosti koju je delegacija Priština demonstrirala je do sada neviđena. Na kraju dođemo do teme nestalih lica, nestalih osoba. I tu, evo daću vam konkretan primer kako to izgledalo. Dakle, naš predsjednik kaže, mi smo dobili od prištinske strane 21 lokaciju koju treba ispitati, istražiti. Od 21 istražili smo 21. Na 4 mesta su do sada pronađeni posmrtni ostaci određenih lica. Mi smo njima dostavili spisak od 10 lokacija. Oni su od tih 10 otvorili jednu. Na toj jednoj našli su 7 ubijenih Srba. Celu porodicu Šutaković, oca, majku, troje dece i dvoje članova porodice Petrović. I posle toga više ništa nisu takli. Ni Lapušnik, ni Dojnice, ni Budisavce, ni Meje, ni Košare, ništa. I vi počnete, kaže predsednik, mi smo to uradili i spremni smo da nam oni kažu koju god lokaciju na teritoriji centralne Srbije, da oni dođu zajedno da izvršimo iskopavanje. Ali samo tražimo reciprocitet, da isto to se uradi na Kosovu i Metohiji. Evropski predstavnici kažu to je fer i korektan, to je dobar pristup. To je, hvala vam predsedniče na tome, to je u redu. Međutim... Onda gospodin Lajčak uzme i pročita načela dogovora koji je već postignut kada je prištinsku delegaciju predstavljao Abdullah Hoti, gde se kaže da Međunarodni komitet Crvenog krsta ima posredničku ulogu u radu tog tima, te grupe, da je taj tim sačinjen od predstavnika Prištine, od predstavnika Beograda, da imaju rok od 12 meseci da urade svoj posao, da na svaka 2 meseca podnose izveštaj Međunarodnog komitetu Crvenog krsta. Znači, suštinski jedan normalan i dobar dogovor koji teži tome da se učini nešto što je civilizacijski potpuno opravdano i u redu, a to je da se pronađu stradali za koje se još uvek ne zna gde su njihovi posmrtni ostaci, da se predaju ti ostaci porodicama. Oni to pročitaju, predsednik kaže mi to prihvatamo, to je suštinski nešto što mi podržavamo. Onda oni pitaju predstavnike Prištine. Oni kažu ne možemo da razgovaramo o tome dok je na čelu srpskog dela tima Veljko Odalović. I onda gledate čemu se to radi. Kaže, to je Gering i Goebbels, Miloševićevog režima. Pominjali su gospodina Zorana Anđelkovića. Na Kosovu i Zorana Anđelkovića su pomenuli, ali na Veljku je onako bilo težište, akcenat. I vi onda vidite predstavnike briselske administracije kojima nije jasno o čemu oni ljudi pričaju. Dakle, vi pričate o tome da se pronađu posmrtni ostaci stradalih ljudi u periodu od pre 22-23 godine. Oni pričaju o tome da oni ne žele. Znači, oni se bave imenovanjem naših članova stručnog tima, grupe koja se bavi pitanjem nestalih lica. I onda shvatite da niko ne priča o temi, dakle, niko ne priča o nestalim licima sa njihove strane. Nego da pričaju o našem predsedavajućem komisije za istraživanje nestalih lica. I tako vam to izgleda u svemu. Ono što želim naročito da iznesem kao jedan od utisaka sa toga sastanka, dakle, to svakako jeste neozbiljnost Prištine, jedan utisak. Drugi utisak, to je ozbiljnost, konstruktivnost i jedan korektan, fair pristup predstavnika Evropske unije, gospodina Borelja i gospodina Lajčaka,
koji su nekoliko puta čak intervenisali. I treća stvar je način na koji smo mi kao država bili predstavljeni. Kako nas je predstavljao predsjednik Vučić. Pokojni patrijarh Irinej je govorio da se on lavovski bori za Kosovo. I to je zaista bila takva borba. Dakle, na ponos, prvo sam sam bio ponosan kao drugi član delegacije, nas dvojica smo samo bili u prostoriji gdje se održavao sastanak. A drugo, pravo da vam kažem, juče vraćajući se iz Brisela, o tome sam razmišljao, Žiko i Irina. Dakle, tamo je predsjednik bio vrhunski pripremljen, vrhunski koncentrisan. Odreagovao kad je trebalo da se odreaguje svaki put. A onda razmišljate o tome šta se sve dešavalo prethodnih dana, pre njegovog puta u Brisel. Da mu napadaju decu, da mu napadaju brata, da se bave najgorim izmišljotinama, koje su naravno laži, koje nemaju veze sa istinom. I onda se pitate, čekajte, što to neko radi? Da li je moguće da to neko radi predsjedniku naše države, da bi ga dekoncentrisao, da bi ga omeo, da bi oslabio ono što treba da bude njegov, naš nastup tamo na mestu gdje se razgovara o najvažnijem srpskom državnom i nacionalnom pitanju o Kosovu i Metohiji. I ni pojada, dakle, baš njih briga za to. Baš njih briga za to što lažu, baš njih briga za to što objavljuju neistine. Baš njih briga za to što se tamo radi o koži svih nas. Jer ne postoji važniji proces koji Srbija vodi od procesa dijaloga sa Prištinom, između Beograda i Prištine, pod okriljem Evropske unije. Pričate i ovim naslovnim stranama da smo lista danas... Neću da imenujem listove, znate kako je. Juče smo i pokazivali te naslovne strane. Sećam se vremena kad smo mi bili u opoziciji, tada gotovo da niste imali ni jedan medij koji je nas kao opozicijonu stranku podržavao, ni dnevni, ni nedeljni, o elektronskim medijima, da ne pričam, bio jedan radio. Sada imate niz tih. Da li su dnevne novine, da li su nedeljne novine, nije važno. Važno je da se bave najgnusnijim mogućim lažima i izmišljotinama, a upravo ovo ima i za cilj. I da su to baš bile teme pred odlazak u Brisel na ovako važan sastanak? U trenutku kada treba da posvedočimo jedno ozbiljno nacionalno jedinstvo. U trenutku kada svi treba da stanemo iza predsjednika Vučića, iza svakog ko predstavlja Beograd u tim razgovorima. Iza svakoga ko predstavlja Beograd u tim razgovorima. Zato što je mnogo važno, mnogo je važno da naš glavni pregovarač tamo zna ko stoji iza njega. A ne da se bave ljudi takvim stvarima. A još jednom hoću da kažem, nemamo bitnijeg procesa od toga. Predsjednik je rekao zabrinut je za sudbinu i za bezbednost Srba na Kosovu i Metohiji. Znate, kad vam neko kaže da je provokacija to što držite liturgiju, što bi oni rekli, u Miloševićevoj crkvi. Kakva Miloševićeva crkva? Pa kaže, Milošević je oduzeo od univerziteta zemlju i dao je za izgradnju hrama Hrista Spasa u Prištini. Otprilike, znate, provokacija su i Srbi koji su izašli na pomen sedmični ili 40-dnevni u Orahovcu na groblje. Pa je to bio razlog da se oskrnave grobovi. I svih 13 crkava i manastira od početka ove godine koji su spaljeni, oskrnavljeni, opljačkani. A kako je došlo do toga da od onoga što je bio plan i što se očekivalo o čemu će da se i govori i da budu, koje su obaveze Prištine, pa i pominjate zaštita svetinja i status imovine Srpske pravoslavne crkve, formiranje zajednica srpskih opština, rešavanje pitanja nestalih, bezbednost Srba u pokrajini, od svega toga se samo desi da oni, znači, neće da se osvrću na prošlost, nego imaju nove zahteve, nove uslove, ucene, kako ih neki nazivaju, pa to je ovo što smo i pominjali, umesto zajednice srpskih opština, da bude Savez nacionalnih manjina, pa da Veljko Dalović... Savet, pardon. Da Veljko Dalović ode iz Komisije za nestale, da dve strane potpišu sporazume o nenapadanju umesto CEFTA, da se potpiše novi sporazum, kako su rekli, da bi se zvao SEFTA. Da.
Znači, odjednom samo smo čuli nove uslove, nove ucene, bez osvrtanja na ono što... Nisu samo novi uslovi, nove ucene. To oni još jednom su posvedočili ono što sam rekao. To je da njih dosadašnji proces dijaloga i sam dijalog uopšte ne interesuje. Ne zanima, da. Njih to ne interesuje. Znači, gospodin Borelji ih pita nekoliko puta. Ako imate neki dogovor koji je za vas problem, koji je to dogovor? Ako mislite da treba ponovo da se pregovara, recite nam šta je to. Nekoliko puta. Oni ne odgovore ni jedan jedini put. A onda daju ovakve inicijative koje vam u stvari pokazuju da oni suštinski dijalog neće. Jedino što je njih tu interesovalo, i to je bilo pitanje, kako bi oni rekli, kada će Srbija da prizna Kosovo? I tu im je predsjednik vrlo jasno i nedvosmisleno rekao, nikada. I to hoćete da znate, nikada. A reakcija je njihova? Pa detonirali su se, što reče predsjednik. Bukvalno. Dakle, šta vi da kažete posle toga? Ovo, hvala vam što ste pročitali. Zašto? Dakle, ne samo da su oni izigravali čitavu tu priču i čitav proces dijaloga tako što su predlagali neke sulude stvari koje veze nemaju sa do sada postignutim dogovorima. Nego sam video juče da je Beslimi izašao u albanskim medijima na Kosovo i Metohiji i obratio se, razgovarao je o temi jučerašnjeg, na temu jučerašnjeg sastanka i onda ga je pitao novinar da li ste razgovarali o temi srpskih crkava i manastira. On je rekao, ne, nismo razgovarali i o tome nećemo nikada da razgovaramo. Šta to treba da znači? Pa šta to treba? To Žiko treba da znači upravo ovo što sam rekao. Njih dijalog ne interesuje. I zato jeste neka vrsta uspeha što smo se dogovorili da se vidimo pre kraja jula. A šta mene zanima? Prvo je bio susret delegacije Prištine sa Lajčakom i Boreljom, pa posle toga sa vama. Jesu li ova dvojica evropskih predstavnika znali za ove zahteve? Imao sam utisak, sad ću da vam kažem, hvala vam na tom pitanju, stekao sam utisak da nisu znali. U jednom trenutku za neke od tih stvari su čak i rekli, pa kaže, imali smo pripremni sastanak, vi ovome niste govorili. E, da li onda su možda baš želeli da izazovu neku reakciju neprimerenu od predsednika, od vas, od naše delegacije, što bi njima išlo na ruku da bude neka neprimerena reakcija, iako mislim da treba mnogo snage, strpljenja, da se reaguje pravovremeno. Ajde ovako, da shvatite o čemu se tu radi. Dakle, vi ste imali delegaciju Beograda koja je tu došla pripremljena, ozbiljno nastupajući, imajući za sebe kontinuitet u procesu dijaloga, tražeći da se ispune one obaveze koje su od ranije preuzete. Beograd je ispunio sve što je bilo do nas. Dakle, mi smo ispunili sve ono što su bile naše obaveze. Priština to nije uradila. Sa druge strane, vi ste imali nastup ljudi kojima uopšte nije stalo do dijaloga, koji se trudili da proces dijaloga miniraju, koji se trudili da navodnim inicijativama i predlozima koje daju u potpunosti dezavuišu sve što je do tada postignuto i dogovoreno. Imali ste stranu koja je ušla u kampanju za svoje lokalne izbore. Da, i ovo je sve deo njihovog predizbornog folklora. Njih tamo dijalog nije interesovao. Uopšte ih nije interesovao. Da vam ne pričam sad tu neke detalje koje mislim da ne treba iznositi, ali u takvoj situaciji, u takvoj teškoj situaciji, u takvoj nesvakidašnjoj atmosferi, građani Srbije i Srbi gde god živeli treba da znaju, predsednik Vučić je naše interese zastupao na najbolji mogući način, ozbiljno pripremljen sa svojim vanrednim političkim iskustvom i energijom i još jednom pominjem, a u trenutku kada su određeni elementi kojima nije stalo do interesa Srbije, nije stalo očigledno do zaštite našeg naroda i naših svetinja na Kosovu i Metohiji bili u stanju da vrše jedan medijski linč predsednikove porodice, njegovih najbližih, njegovih članova porodice i dece i brata, njegovih bližnjih. Ono što je važno, još to jednom hoću da pomenem, za nas je izuzetno važno da nastavimo, da budemo posvećeni dijalogu, da učestvujemo u dijalogu, da se odazovemo svakom pozivu Brisela
za dijalog. Da pokažemo koliko smo mi postojani i koliko smo ozbiljni. Sa druge strane, tu do izražaja dolazi njihova neozbiljnost i ono što je predsednik rekao, naša bojazan za bezbednost našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Tako, a vidim da su juče raspisani ti lokalni izbori. To se deluje kao da je sinhronizovano. Da je zato jedno s drugom i priča... I baš juče najavljen 17. oktobar, ili jeste tako? Jeste i da je to cela ta priča za unutrašnju upotrebu i ceo njihov nastup juče. Ono što sam rekao, njih to ne zanima. Njih zanima samo priča o takozvanom priznanju. Nas to ne zanima. Mi učestvujemo u tom dijalogu i već duže vremena zna se koje su teme na stolu, zna se o čemu može da se razgovara, da mi vidimo da oni prvo ispune svoju obavezu formiranja zajednice srpskih opština, ono na šta su se obavezali, ono što su potpisali, ono što je Pokrajinska skupština ratifikovala, pa da vidimo dalje šta će biti. Šta se desilo sa onom idejom da član delegacije bude i Saranda Bogujevci? Jutro smo razgovarali sa Zoranom Anđelkovićem i Milovom Drecunom. Oni su se negde složili da misle da je to bio spin, da to nije ni bila prava ideja. Šta vi kažete? Pa nije ni važno. Nije ni važno. U ovom trenutku to nije važno. Znate, i da se do toga, da se to dogodilo i da je do toga došlo, da li mislite da mi nemamo nekoga koga bismo mogli da pozovemo sa naše strane da bude prisutan tu? Iz Beograda ovih dana. Ali time pokazujete da li vam je stalo do dijaloga ili nije. Dakle, mi pokazujemo da nam je stalo. Mi smo na dijalog otišli ozbiljno pripremljeni, voljni da se dogovaramo, da razgovaramo i da se dogovaramo. Sa druge strane, ni tračak nade, ni želje za takvim nečim nije postojao. Da, juče nam je u gošću u našem programu u 9 sati bila i premijerka Ana Brnabić, neposredno pred sve ono što se dešavalo u 11 sati, rekla je da osjeća nervozu i da je ovo veliki dan za nas i da je negde bilo očekivano kako će nastupiti Albin Kurti i čitava delegacija. I između ostalog je rekla da njih doživljava kao ideološke fanatike sa kojima je teško naći neki kompromis, rešenje, iako je to cilj dijaloga. Ideološki ili ne ideološki, fanatizam je svakako u pitanju. Predsednica vlade je imala priliku da se sa tim i lično susretne pre nas. U Tirani. Na sastanku u Tirani. Ponosan sam i hvala je na tome kako je branila naše interese, kako je branila obraz Srbije i kako je odreagovala. Ali premijerka je u pravu za sve to što je rekla. To za nas jeste bio važan dan, ali kad se nađete pre takvom vrstom fanatizma, postavlja se pitanje kako da odreagujete. Šta da radite? Odreagovala je odlično na pitanje, vi to hoćete da nas okupirate. Apsolutno, apsolutno. Dakle, i kao što je i predsednik Vučić juče na sastanku, tako i premijerka na sastanku u Tirani odreagovala na ponos svih nas. Srbiju vode ljudi kojima je stalo do svakog našeg deteta, do svake naše žene, svakog našeg čoveka na Kosovu i Metohiji, do svake naše svetinje. I borimo se na svakom mestu koliko god možemo da zaštitimo naše interese. Najbolji način za borbu za zaštitu naših interesa jeste pribegavanje dijalogu. I zato smo mi njemu posvećeni, zato ćemo mu ostati posvećeni i zato ćemo se truditi da pokažemo koliko smo kredibilan partner i koliko smo jedna ozbiljna strana u tim razgovorima. Jeste, vi to kažete, a mediji su juče preneli vest da je u 16 sati svim specijalnim jedinicama kosovskih policijskih snaga ukinut odmor i zabranjeno uzimanje odmora. Do daljnjeg. Do daljnjeg. Znači, samo nekoliko sati nakon završetka sastanka u Briselu. Pa ne želim da verujem da to ima ikakve veze sa našim sastankom u Briselu, ali da uvek treba da budemo pripravni i oprezni, treba. Jer je očigledno, još jednom ponavljam, ako vam neko kaže da je provokacija to što držite liturgiju na Spasovdan, šta vi da očekujete? A očigledno i konstantna ta želja da se zastrašuju Srbi, da žive u nemiru. Upravo to. Zato nam je dijalog i potreban. Zato i dijalog jeste posvećen normalizaciji odnosa. A za dijalog je potrebno dvoje. A za dijalog je potrebno najmanje dvoje. Tako je. Ono što je na nama jeste da se borimo da dijalog daje rezultate onoliko koliko to od nas zavisi. I
kao što rekao, ostajemo na toj liniji i ostajemo posvećeni tamo. U velikim ste poslovima putujete, bili ste u Poljskoj, putujete u Tursku sutra, danas. Tako je, proces saradnje u jugoistočnoj Evropi. Kako stojimo mi na toj komunikaciji sa svetom? Da li se bolje razumemo? Pa hoću reći vam nešto što je nesporno jedan od utisaka mojih poseta inostranstvu i inostranih poseta Srbiji. Ponedeljak će nam doći i italijanski ministar spoljnih poslova Luigi Di Maio. Pre toga, evo već danas u Srbiju dolazi zamjenik ministra inostranih poslova Ruske federacije, gospodin Gruško. Sa njime ću se videti u petak. Uskoro ću ići početkom narednog meseca u Egipat, u Azerbejdžan. Niz drugih poseta sad da ne nabrajam, ali ono što je nesporno je jedan od utisaka. Evo, pitali ste me, Žiko, vratio sam se iz Poljske. Sa kojim poštovanjem se govori o našem predsjedniku i o našoj državi? Zbog onoga šta je Srbija uspela da uradi. Ljudi se za glavu uhvate i pitaju nas kako ste uspeli na takav način da ostvarujete ekonomske uspehe u ovom suludom vremenu, kada gotovo svaka ekonomija Evrope u prethodnih godinu i po dana beleži pad. I onda im kažete, to me pitao ministar Zbigniew Rau, ministar spoljnih poslova Poljske, koga očekujemo da dođe u posetu Srbiji sredinom oktobra, što je veoma važno, jer u zvaničnoj poseti srpski ministar Poljskoj nije bio do ove moje posete skoro 11 godina, a mnogo godina je prošlo i od kako je ministar spoljnih poslova Poljske bio u Beogradu. Poljska je inače država koja je postigla neverovatan uspeh. Samo pogledajte sledeći podatak. Od izlaska iz komunizma do danas, dakle u ovih 30 godina, Poljska je svoj bruto društveni proizvod uvećala puta pet. Znači, zemlja od koje se može učiti. Njihov bruto društveni proizvod je 1,1 bilion evra. To je 1000 milijardi. Dobro, velika zemlja. Velika zemlja svakako, ali pazite, Poljska je od nas po broju stanovnika veća pet puta. Ali ovaj društveni proizvod nije pet puta veći od našeg, nego je 20 puta. Zašto ovo pominjem sada? Dakle, u takvoj jednoj zemlji, ozbiljnoj zemlji, zemlji koja je primer uspešnog pridruživanja Evropskoj uniji, koja je iskoristila sve ono što Evropska unija pruža, ministar spoljnih poslova takve jedne države me pitao kako ste to uspeli da uradite. Šta je tajna? Ja kažem, kad je predsednik postao premijer 2014. sproveli smo užasno teške mere fiskalne konsolidacije. On me pita, ali šta ste uradili? Preko smanjene su bile plate i penzije. On skine naočare i kaže, pa to je političko samoubistvo. Ja kažem, pa kao što vidite, nije bilo političko samoubistvo. Uspeli smo i evo i sad ti rezultati. Dakle, kada je u pitanju spoljna politika, kada je u pitanju ekonomski napredak, kada je u pitanju unutrašnja politika, razvoj Srbije, nema toga ko nam ne odaje priznanje. I na kraju, kao kruna svega toga, to je uspeh u vakcinaciji i u borbi protiv COVID-a. I tu vidite da se naša država posmatra kao ozbiljna država, kao neko kome se odaju priznanja, našoj državi, našem predsedniku. Na svakom koraku ponos je predstavljati takvu Srbiju, koja je na naslovnim stranicama zbog nečega dobrog. I ono što je činjenica, ja se sećam vremena iz 2012. godine, tada sam bio u vladi kao ministar pravde, posmatram to kako izgleda danas, to nije ista država. I što idem više vani i što se više srećem sa ljudima koji predstavljaju druge države, da li u inostranstvu, da li ovde kod nas dolazeći, to sve više možete da vidite u njihovom odnosu prema nama. A i dobri odnosi sa zemljama i susedstva, na primjer. Naši odnosi sa Mađarskom, naši odnosi sa Mađarskom su apsolutno u istoriji postojanja Srbije i Mađarske na najviše mogućem nivou i to je direktan rezultat, mogu slobodno reći, odličnog ličnog odnosa koji postoji između predsednika Vučića i premijera Orbana. Tu možete da vidite koliko je lični faktor važan za izgradnju odnosa.
I videli smo taj lični faktor i taj ljudski moment kada je bilo izvinjenje zbog NATO bombardovanja u pitanju u Češkoj. Kada je to uradio predsjednik Zeman. I videlo se da on godinama razmišlja o tome i on je rekao da je imao potrebu da se oslobodi tog bremena koje nosi godinama. Kao što reče predsjednik Vučić, predsjednik Zeman je naš veliki prijatelj i brat Srbije i srpskog naroda. Ne verujem da je postojao iko ko ovu zemlju istinski i srca voli, a ko je te reči saslušao da nije bilo neke vrste reakcije. Dakle, ja kad se sad setim, ja odreagujem emotivno na to. A zašto to nismo imali ranije? Pa i to je jedan od rezultata ovoga o čemu sam pričao. A i ovaj primjer što ste malo pre naveli, ti odnosi sa Mađarskom, pa i rešenje pitanja mađarske nacionalne manjine u Srbiji i naših svih tih odnosa. Primjer i priča kako se može uz dobru volju sve... Apsolutno, i u pravu ste. Naši odnosi sa Mađarskom su izuzetni. Mađarska nacionalna manjina u Srbiji, srpska nacionalna manjina u Mađarskoj su samo spone koje jačavaju te odnose. Naši odnosi sa Bugarskom su dobri, sa Rumunijom takođe. Naši odnosi sa Severnom Makedonijom, pogledajte kakvi su danas. I pored ozbiljne opterećenosti mnogim pitanjima iz prošlosti, kad smo mi imali bliže odnose sa Albanijom nego što ih danas imamo? Kada smo ih imali? Dakle, ja se sećam 2012. odlazio sam u posetu Albaniji, to nije bila bilateralna poseta, bio je u pitanju regionalni samit. Tada su mi rekli, naš tadašnji ambasador Zarić, legenda naše diplomatije, on je bio ambasador u Tirani, on mi je rekao da sam ja, a te godine su Albanci proslavljali stogodišnicu svoje državnosti. On mi je rekao da sam bio prvi ministar pravde, tada pravde, koji je u 100 godina došao u Albaniju. A nama je to susedna zemlja, pa onda možete zamisliti kakvi su bili ti odnosi. Dakle, danas su naši odnosi mnogo bolji, to ne znači da nema problema, ali sa inicijativama kao što je inicijativa Mini Schengen, sa kojom je iskoračio predsednik Vučić, koji su podržali premijeri Zaev i Rama, pokazuje se upravo to da Srbija ima jedno drugačije, novo lice, da se mnogo bolje nosi sa izazovima i u regionu i u svetu i da je suštinski zainteresovana da promoviše mir i stabilnost kao nasušno potrebne, najvažnije vrednosti koje svi u regionu treba da delimo i bez kojih nema opstanka. Volio bih samo za kraj da zaokružimo ovu priču. Nakon jučerašnjeg sastanka, Josep Borelj je rekao da će ovaj izveštaj sa jučerašnjeg sastanka da podnese i Bajdenu. Da li mislite da će, šta će u stvari da se dešava kasnije tim povodom, da li će se Bajden uključiti u čitavu ovu priču, neko kaže i lično, možda da prisustvuje nekom sastanku, različite komentare smo čuli. Mi poštujemo predsednika Bajdena svakako i ulogu Sjedinjenih Američkih Država, ali da se ne zavaravamo, ovo su pregovori koji se vode pod okriljem Evropske unije. Za nas je važno da se oni nastave, važno je da oni počnu da daju rezultate, važno je da se ispune one obaveze koje su ranije preuzete. I iz tog razloga još jednom želim da naglasim, dakle, da je konstruktivnost koju su predstavnici EU pokazali na sastanku... Dobar znak. Zaista, dobar znak. To je nešto što zavređuje pažnju i zavređuje da se pomene. Zato što nije to baš uvek bilo tako. Amerikanci su svakako tu, negde. Oni svakako jesu. Amerikanci su prisutni i na Kosovu i Metohiji, a mi smo, kao što znate i u ekspozeu premijerke Brnabić, odnosi sa Sjedinjenim Američkim Državama, izgradnja drugačijih, boljih, kvalitetnijih odnosa sa Sjedinjenim Državama svakako jeste jedan od naših spoljnopolitičkih prioriteta. Mnogo hvala, ministre, što ste bili gosti ovog jutra, što smo razgovarali na ovu važnu temu, ovako iz prve ruke čuli sve ono što se dešavalo juče u Briselu.